Brani! Brani Borjan, ide Zvezda! Ide Zvezda dalje! Ide Zvezda u play-off za Ligu šampiona. Kakva je ovo bila drama? Jonas Vind je dao dva penala, treći nije. Boran je apsolutni heroj. Crvena Zvezda je obezbedila najmanje grupnu fazu Lige Evrope. Bravo, momci, bravo pre svega za borbenost. Kada su ostali sa igrače manje u 54. minutu, verujem da im je malo ko dao šanse da će uspeti ovo da naprave. Izdržali su i nakon nestvarne serije penala, nakon 22 izvedena 11 terca, Zvezda je prošla dalje. Još jednom ovaj udarac Vinda, e sada ga je pročitao Borjan. Ona panjenka u Beogradu, onda je takođe prevario Borjane, ovo je penal serije, ali sada je kada je bilo najvažnije, Borjan je fenomenalno intervenisao i odveo Zvezdu u play-off. Odveo je Zvezdu u play-off, fantastično, fantastičan rezultat. Treći put će Crvena Zvezda igrati grupnu fazu za redom, naravno, nekog evropskog kupa. Svi verujemo i nadamo se da će to biti Liga šampiona. Odgovor će dati utakmice protiv Young Boysa. Fantastični Borjan, fantastični Borjan. 5-1 esteraca, zapravo 4 odbranio, Fischer je promašio, vodi Zvezdu u play-off. Zvezda Young Boys već naredne nedelje. Prva utakmica na programu, Kopenhagen će morati da juri Ligu Evrope. Igraće sa boljim iz duela Helsinki i Riga, ali to nas praktično više ne zanima mnogo. Zvezda prolazi posle zaista nestvarne drame, Boači 17-0-1, Endoj 44-1-1, Crveni za Milunovića u 54. minutu. Zvezda se branila uglavnom, uspela da izdrži praktično sat vremena sa igrače banje pre nego što je Bijel dobio Crveni u 112. i nakon neverovatne penal serije prošla dalje. Fantastičan uspeh. Idemo na naš studio, ostanite i dalje uz naš program. Prijatno!